Gledajući televiziju, diskusije o snajperu, setim se knjige svoje, Nosači kovčega. Mi znamo ko su Nosači kovčega i priča sa Đinđićem i Vučićem postaje Bajagi deo iste priče. Međutim, sve mnogo prozaičnije. Velja Nevolja je napravio grešku. Nešto je hteo da ubije Vučića, nego zato što je opalio tri šamara Danilu. Velika buka je počela od tri šamara. Dostojevski rekao, rđavo društvo je kao dim od duvana, ne možeš biti u njemu, a da ne zasmrdiš. Vučić nije čitao Dostojevskog.